Večer svima. Znate, kad se ja nagno pojavim da u principu završavamo sa Međunarodnim folklornim festivalom, vreme nas je na sreću poslužilo, znači svih ovih dana smo imali, možda je bilo malo hladnije, nije bilo pravo letnije vreme, ali smo uspeli da izorganizujemo festival ovako kako smo i planirali ovdje na Omladinskom stadionu. Ja bih se zahvalio svim našim gostima, čini mi smo bar po vašim aplauzima da smo napravili dobar izbor i da su gosti zaista prikazali sve ono što umiju i što mogu. Hteo bih da kažem da Dom kulture ove godine slavi 30 godina postojanja. Mi smo se potrudili da tokom pirotskog leta zaista imamo puno dobrih programa. Međunarodni folklorni festival je svakako kruna tog programa kada je pirotsko leto u pitanju. Naravno, pozvali bismo vas i 28. augusta da dođete na trgu kada ćemo imati koncert Divni Ljubojević. Obično na kraju kažem da ćemo malte ne od sutra da počnemo da se spremamo za naredni folklorni festival. Sad mogu da vam kažem da već imamo najavu tri ansambla koji bi naredne godine trebali da dođu iz Perua, Rusije i Južne Koreje. Naravno, imamo još dosta vremena do tada kako bismo sve to organizovali. A sada na kraju, kao što je običaj, uz vatromet ostaje mi da zatvorim 12. Međunarodni folklorni festival. Prijatno!